Ćao svima i dobrodošli u moj novi vlog. Ja mislim da ovo prvi put u životu započinjem zapravo vlog napolju. Mislim da će se danas dešavati nešto iole interesantno pa mogu da započnem. Sa mnom je Kristina. Šalim se, verovatno ste viđali na mom Instagramu, ona drži školu masaža Orient, ali verovatno i to znate. Nema da ko te do sad nije vidio na mom Instagramu. Pijemo kafu, odnosno ne kafu, ja pijem plazma shake, ona pije limonadu. Ja sam, inače idemo posle ovoga kod Andrijane, ja idem kod Andrijane, ona ide na posao, pošto obe rade na, kako se to zove, City Passage? City Passage. Kuda krećemo u isto vrijeme, krećemo zajedno. I što sam htjela da vam kažem, htjela sam započnem potpuno nebitnu temu, a to je da sam popila kafu jutro, da ću piti kafu kod Andrijane. I bila mi je velika muka da skontam što da poručujem, jer se ja navikla uvijek da poručujem kafu, tako da, ali dobro, super mi je plazma shake, baš je dobar. I imaš li nešto da kažeš? Reklama za kodeks. Reklama za kodeks, da. Hoćemo da im sjavimo kasnije ili? Kasnije, da. Kasnije. Ljudi, mi idemo, to što čuje ti Kristina. Tako ide radna žena. Znači, idemo na doručak na ćevape. To bih pomislio da idem na posao, neko bih mislio da idem na put. Moji, nisam se uopšte od Kristine javljala za vlog, trenutno se nalazim kod Tanje. Došla sam malo da popričamo, da, masa sam skroz, zanemarite, molim vas, treba da odem kući, bukvalno narednih pola sata. Nešto smo sedjeli i pričali, Tanja me pita kao ćeš da poručimo picu, jer rekao, ajde, tako da poješti u parče dva. I onda idem kući, Tanju neću snimati zašto u kućnom izdanju i da, da vam pokažem nokte. Nokti su apsolutno fantastični, znači Andrijana je, inače ovo je potpuno kao hromirano, tako da ne možete da vidite lepotu zapravo, ali sad ću da vam snimim sa licem. Ja sam zaista ulagala nade u to da će današnji vlog biti zaseban vlog, zato što sam kao radila neke super zabavne stvari, ali u stvari se to nije desilo iz razloga što sam pola toga zaboravila da snimam, ali nemojte da mi zamerite zato što zaista jako dugo nisam snimala vlog. Pa mislim da je to oprošteno, ali rekla sam da te neću snimati jer ću u kućnom izdanju, ali ako hoćeš mogu. Slobodno mi snimaj. Ja sam lepi kad sam u kućnom izdanju. Realno. Realno. Ljudi, danas je dan sutradan i učinom se nisam javljala, ništa zanimljivo se posle nije desilo. Evo je Viktorija tamo. Zabrinuta majka. Evo je Nina, evo je Vanja. Hello! Šta da vam kažem, verovatno... Znači, ja sama sebe da gledam vlogu dok se šminkam, pošto evo sve vlogove gledam dok se šminkam. Ćao, Vanja, dok se šminkaš. Ćao, Vanja, dok se šminkaš. Ćao Emilija dok se ne šminkaš. A poruka tebi? Ćao Nina. Ćao Nina dok ideš na faks. Aha, okej. Ovo su gledam ljudi. Jer još nisam položila. Vanja jeste, sram je bilo. Ja jesam, kako nisi snimila ni storiju. Ne mogu da verujem. Pa dobro, možda ćemo se posle, pa ću snimiti da dokažemo. Nemojte slučajno da ne verujete, molim vas. Znači, brm brm. Brm brm. Došli smo u coffee trim na kafu, odnosno na kafu, samo ja pijem kafu. Okej, niko ne konta laj. Niko ne konta laj. Uglavnom, ništa specijalno, mislim da vas ne dobim sada, evo ću vam se posle. Ako se bude nešto ono što zanimljivo, Vanja, odrasti. Ja sam veći dete od njih. E, inače, videla su se posle 4 dana, iako su bile srećne. Da. Pao mi je telefon. Eno je Viktorija, ček da im, eno je. Hvala. Da. Da. A to je ona fora što nije ništa bili ovdje 4 dana pa se Vanja raduje što se mi nalazimo i mi se radujemo i Aurora je bila presretna i svi smo bili presretni. Neko da se ja rade, što mene briga? Znaš kako ćeš jejte sad dobiti? Svi jejte! Ovo što meni u životu za napitim kako meni kupi nopi. Deco! Kako da radim? Kako su slatke, znate kako su dobre? Evo ovdje nosu. Nina, aj samo malo na levo. Vidite i kako su slatke. Bukvalno su sve vrijeme zajedno. Ne sad da ne voli su slatke, zaista. Viktorija, debi, ja ne taj aparat, ne taj aparat da diraš, no no. Eko nam je zrelo za desu. Ćup! Mi smo bukvalno sedeli u onom kafiću kad sam vam se posljednji put, to je prvi posljednji put javila. Bukvalno smo sedeli tamo 3 sata u Rori i Viktor je bilo prelepo. Bukvalno prelepo. I evo sad smo došli kući, 8 sati je. Aurora pije mlijeko, gotovo je, bukvalno baš i se spava. Baš i se spava, tako da gotovo je. S tim da ću ja vjerojatno nastaviti vlog sutra, ujutro imam event Skechers. Kasnije imam slikanje za Aurora uskršnje. Tako da mislim će biti zanimljivo i nadam se da ću uspjeti sutra da završim ovaj vlog napokon i da vam onda izbacim. Dobar dan, danas vam se opet javljam dan sutradan. Evo Aurora. Mama! Nije vezano ovo gore, zašto što uvijek... Mama! Nismo u pokretu. Ljubavi. Uglavnom idemo na Skechers event, odnosno ja idem na Skechers event. Dalibor nas vozi pa Aurora mora da ide, znate da nema kada bude s njom. Pokupit ćemo Ninu usput i tako. U pitanju su
3.0, to im je oznaka, sad ja ne znam šta to znači, ali ok, u sklopu je modela, to je imena modela. Iskreno, rode su mu lepše, ali crno-bele ću pre realno da ukombinam, tako da ću vratno biti crno-bele. Uzela bih bele, one su mi najlepše, ali nije osnovno moj broj, pošto smo kasnili, tako da... U kolima već smo stigli u moju ulicu, Aurora je tu, Dalibor je izašao samo da kupi jagode, pošto je Aurora obožava jagode. Sve to na stranu, danas ću da vam slikam, danas ću da vam snimim profesionalno slikanje kod Loknice opet, idemo na uspješnje fotografisanje. Mislim da će biti baš zabavno i nadam se da ćete mi zaključiti ovaj vlog, da ću napokon imati materijala da vam izbacim nešto koliko toliko dostojno vas. Tako da, to javit ću vam se kasnije, sad kad dođemo u kuću, neće spava, već ću spina vručak, to bude ništa interesantno. Aurora, ajde spavaj. Ajde, lezi. Ajde, spavaj, Aurora, lako noć. Kako ne? Da. Ajde, idemo, Aurora, kasnije. Maši kući. Ćao, kuću. Aurora! Moji, upravo smo završili uskršnje fotografisanje u Loknici. Mogu vam reći da sam očekivala da ću mnogo više snimati, ali zapravo na onim slikama na kojim će biti samo Aurora sam više snimala, a ona druga pozadina gde ćemo biti obe tu nisam snimala zato što sam zaboravila. Aurora je bila nemoguća, bila jako nemirna, sam potpuno zaboravila da Daliboru telefon, ali nema veze, najbitnije ćete vidjeti fotkice. Mislim da će fotke goreti, znači... Ne svatati koliko je dobro. Moje posle fotkanja smo došli u Milki i samo da vam kažem da ću sutra paliti rakete s neba zato što smo poručili slana palačinke što se vidi... On nikada ne pije kafu i sad ne naručuje kafu zato što je prije toga popio moju. Znači, bukvalno lik ne pije kafu svojih 27 godina koliko postoji na ovoj planeti. Aurora se napad igra sa drugarima, to sam snimala za Instagram, snimit ću vam i ovdje u stvari. Bukvalno je preslatka. Tako da snimit ću vam i timo palačinke. Bukvalno, ja sam slane palačinke tipa od Dalibora i od Aurora, ali nikada ja nisam poručila slanu zato što sam slatka ono top. Tako da javljam utiske za slanu. Sam misliš da radiš onako kao ono, pogresan ili nekako Moje, mi smo upravo ušli u kuću, tačnije prije 5 minuta, vidite, ne sam stigla još ni da presvučem Auroru. Njoj se užasno spava, mislim da oko 9 sati trenutno. Užasno se spava zato što ona navikla da zaspi do 9 najkasnije. Opet se sijam i masta sam, tako da katastrofa, ali dobro, navikli smo se na kraju dana, ja se uvijek izmastim. Uglavnom, ovdje ću da prekinem vlog i zaista se nadam da će biti zanimljivo materijala, mislim da hoće zapravo. Koliko te volim, ne zvataš. Ako se ispostavi da imam dovoljno materijala, onda ćete ovaj vlog sigurno gledati sutra. Tako da, eto, ništa, šta da vam kažem. Hvala vam puno na strpljenju što se mene tiče, s obzirom na to da znam da volite da gledate kod mene story time vlogove. A opet ne snimam ih, da kažem, toliko često koliko biste možda vi to želeli. Tako da hvala vam na strpljenju, hvala vam na tome što ste uvek uz mene i hvala vam, mislim, na tome što trpite i moje izostanke sa svog YouTube kanala i tako dalje. Šta vam još mogu reći, nam ste se uživali u ovom videu i ukoliko naravno budete želi još vlogovi, svakako lajkujte ovo i pišite mi u komentarima, svakako. To mi mnogo znači, onako mi baš daje vetru u leđa, iskreno. Ljubim vas i vidimo se u sljedećem videu. Ćao, papa! Dobro jutro, ljudi, danas je opet dan sutradan. Ne brinite, završavam vlog, ne znam zašto sam se javila, iskreno da vam kažem. A da, htjela sam da kažem da su patike preudobne. Ove patike u akciji, naravno. Bukvalno su preudobne. Šta kažeš, Aurora? Obula sam ih iskreno bez čarapa, zato što nisam mogla da nađem dve iste. Imam 5 pivna, to ne volim da različite čarape nikako. Tako da, i bez čarapa prešli smo Aurora 1 km za sada. U šetnji, mogu vam reći, baš ugodno, tako da sad stvarno završavam vlog i vidimo se u sljedećem.